Najznačajnija i najvažnija manifestacija u gradu Zrenjaninu Dani piva održat će se od 26. augusta do 1. septembra. Kompletan program održat će se na preko 40 lokacija u gradu. Sve pripreme se privode kraju. Jednostavno napravili smo, čini mi se, dobar odabir programa. Imamo izuzetan pristup, kvalitetan, što tiče estrade, znači sve ono što je bitno i što je značajno na estradi Srbije, bit će kod nas zastupljeno, jer očekujemo, opet kažem, pola miliona, možda i preko te cifre, očekujemo jako puno gostiju. Imaćemo festival tradicije i kulture, gde ćemo ugostiti naše prijatelje iz Republike Mađarske, 28. to je sreda, i imaćemo tradicionalni zlatni kotlić, koji će biti takođe propraćen sa izuzetnom aktivnošću, sa velikim brojem učesnika, možda i 50-ak učesnika ove godine, i to će sve biti propraćeno sa prigodnim kulturno-umetničkim programom. A evo, kad se već vraćam tako unazad od tih nekih najznačajnijih tema, moram da istaknem da ćemo imati u hotelu Vojvodina i treći međunarodni naučni skup, odnosno simpozijum o pivu, pivarstvu i hmeljarstvu. Posebno se, pored odabira programa, vodi računa o svakom posetiocu. Na Trgu Slobode u četvrtak održat će se koncert Zreninske filharmonije, u petak će biti koncert Lepe Brene, u subotu se očekuje koncert Dama Evrovizije, Nevene Božović, Jelene Tomašević, Saške Janković i Bojane Stamenov uz Novosadski Big Band i Zreninsku filharmoniju. U nedelju održat će se polufinale izbora za Mis Srbije i koncert Crvene jabuke. Na Žitnom trgu koncerte će održati Đorđe David, Alen Islamović, Kiki Lesnedrić, Grupa Zana, Leto Štuke, Đorđe Miljenović, Halid Bešlić i drugi. Imaćemo izuzetno kvalitetno ozvučenje, LED ekrane, imaćemo ono što smo prošle godine odradili vrlo uspešno, imaćemo zaista istaknut i jako dobar pristup samoj bini, upravo kroz raspodelu zvuka i video tehnologije, s tim što će svaki gost, a njih će biti tamo sigurno najviše svih 7 dana, moći iz bilo kog dela Žitnog trga da posmatra i da uživa u programu Sabine. Promocija 34. dana piva održala se u Rumuniji. Gosti iz susedne države pozvani su na tradicionalnu manifestaciju. Dogovorili smo da to bude centar Temišvara, 19.8. u 18 časova na trgu Viktorija, trg pobjede u Rumuniji, gde ćemo imati određen prigodan kulturno-umetnički i muzičko-scenski program. Imaćemo veliku konferenciju za medije u restoranu Lloyd, znači u centru Temišvara, uz prisustvo naših domaćih i rumunskih medija, gde ćemo pozvati građane Temišvara i građane Županije Timiš, sa kojom su napravili već saradnju, već evo skoro godinu dana mi radimo na tome, da prisustvuju našoj manifestaciji i da budu deo ove naše priče. Osim ove promocije, imamo i neke novine koje smo uveli u koncept Dana piva, odnosno kompletne organizacije. To je turistički brodić koji će ići 3 dana na relaciji od Zrenjanina prema Carskoj bari, gde ćemo imati zaista jednu trosatnu izuzetnu vožnju za naše sugrađane, koja će biti besplatna i gde mogu naši sugrađani se obrate preko Turističko informativnog centra za sve informacije. I imat ćemo panoramski autobus i ove godine, gde ćemo naše sugrađane voziti sa velikim open topom od 65 mesta. Brojne aktivnosti i sadržaj održat će se novogodišnjoj manifestaciji. Kompletan program 34. dana piva možete pogledati na portalu Radio Televizije Santos.